Moj sljedeći gost je, slobodno mogu da kažem, živa legenda. On je književnik, voljeni pesnik, autor više od 90 knjiga i kultnih dečjih emisija, kao što su Nezaboravni fazoni i Fore, dugogodišnji je direktor, bio dugogodišnji direktor pozorišta Boško Buha, dobitnik brojnih priznanja i nagrada, večiti borac za dečija prava i očuvanje prirode, Ljubivoje Ršumović. Dobro jutro i hvala vam, velika mi je čast što ste mi gost ovog jutra. Kako ste? Dobro jutro. Ste dobro? Pa dobro, valjda izgledam dobro. Izgledate odlično. Trudim se. Odlično izgledate i ta knjiga također izgleda odlično. To je i bio povod za ovaj naš današnji razgovor. Knjiga Prezime života, Nevezani razgovori, u njoj nema, evo sada ću ja pokazati, u njoj nema stihova, ali ako ne grešim ima pesnika, je li tako? Ima pesnika, da. Pa to su, to je u stvari moj jedan... Moja potreba da razbijem famu o Ljubi Ršumoviću dečjem pesniku ili pesniku za decu. Ja sam celog života naravno radio i ove neke druge stvari. Znači imam onoliko rukopisa koliko imam za decu, toliko imam i za takozvane odrasle. Dakle, ovo je deo mog novinarskog posla. Reporterskog. Ja sam imao priliku znači da razgovaram sa 12 je u toj knjizi, sa 12 ljudi ja bih rekao svetskih. To je jedan ovako izbor po srodnosti, rekao bih. Znači od Desanke Maksimović, pa Oskara Davića, pa Evgenija Jevtušenka, Montalea, italijanskog Nobelovca. Ali nisu navikli ljudi da vi budete u novinarskoj koži. Je li lepše u novinarskoj ulozi ili u pesničkoj? Je li tu uopšte postoji razlika kad pristupate poslu? Pa evo, jedno priznanje, zapravo možda to vaši gledalci znaju. Ja sam i počeo u Užicu kao gimnazijalac, počeo da se bavim na neki način novinarskim poslom. Dakle, da sarađujem sa Užičkim vestima i da crtam karikature za Užičke vesti. Dakle, i to je novinarski posao na neki način. Ja sam naravno zarađivao tada lep džeparac da mogu devojku da odvedem u bioskop i u poslastičarnicu. Kako to već bude. Dobro, sad je ovo za više od džeparca. Ovo je ipak i za uspomenu. Koji vam je, jel može tu da si izabere intervju koji bi bio najvažniji, najteži, najizazovniji? Mnogo je tu velikih imena sa kojima ste razgovarali. Pa, recimo... Razgovor sa Oskarom Davićom. Dva razgovora sam sa njim. Dakle, on danas, njegovi stavovi, on je do kraja ostao komunista, ostao je, znači, levičar. I naravno, ja to nisam mogao i nisam smeo prevideti, nego je naš razgovor, znači, između ostalog i o tome. Onda, recimo, Jevtušenko. Sad već pokojni, ruski pesnik, sovjetski pesnik. Dakle, i sa njim imam dva razgovora. On je u Rovinju proveo 20 dana u stvari sa mnom u mojoj kući jer je želeo da se nekako udalji iz stvarnosti, a on je bio u to vreme zaista onako... popularan, bio prava zvezda, svetska zvezda, recimo, čita pesme u Madison Square Gardenu, tamo pred 6.000 gledalaca. Pa kad ga ja zamolim da odemo u Mirnu, u fabriku ribe u Rovinju, on se smeje i kaže... Pusti, kaže, zar ja čitam tamo na stadionima, recitujem, ali je ipak otišao. Ipak je otišao. Da, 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 jer je izgubio, igrali smo tenis. Pa je morao, iz oflede. I morao je, da. I nije mu bilo žao što je otišao. Siguran sam da nije. Jer on je, između ostalog, je i glumac. Dakle, on je igrao u filmu
o Ciolkovskom. I to vrlo zapaženu ulogu. Taj film je dolazio na fest. A je li ima neko da vas je razočarao? Da ste sa nekim radili intervju, naročito u tim mlađim danima, pa da nije ispunio vaše očekivanja ili da se nije postavio kao on ljudski, da nije razumeo nekad da izađu susret ili... Recimo, Nobelovac Eugenio Montale. Ja sam seo u kola i otišao, dobro uz pomoć Paola Mađelija, malo otišli smo u Milano, jer sam ja voleo njegovu poeziju. Međutim, ja sam naravno štampao nekoliko njegovih pesama ovde, ali razgovor njegov je bio dosta suzdržan. I on se već kao sad novi Nobelovac malo trudio da bude ozbiljniji nego što je bio u životu. Pa mene to malo... Malo si pokondirio. Može se tako reći, da. I rekli ste da su ovi razgovori u kojima se ide najdalje, u kome je novinar manje novinara, više sagovornik, najpre radoznao, pa onda indiskretan, pa dosadan i najzad bezobrazan. Jeste li stvarno bili, ne mogu vas da zamislim da ste bezobrazni, stvarno. Recimo, nema tu razgovora sa Brankom Ćopićem, ali to je jedan od prvih mojih razgovora. Može se reći da sam, ne da sam ja bezobrazan, nego je bezobrazan onaj slučaj koji uvek pokvari neki prvi utisak. Prvi moj razgovor snimao sam na neki... magnetofon koji je imao Radio Beograd, švajcarski neki majhak ili kako se zvao već. I kad sam se ja vratio sa tog razgovora, otvori tehničar to u studiju, salata u tome, sve propalo. Pošto je Duško Radović bio tada urednik, ja kažem, Dule, šta da radimo sad? Kaže, zove Branka... Ponovo, pa kako da ga zovem sad, sramota me. Rekao, aj ti ga, molim te, pozovi pa najavi me. Kaže, ne, moraš ti da mu se obratiš jer sa tebi to dogodilo. I stvarno, mislim, to nije bio bezobrazluk, ali uvek je postavljao strah u to vreme da se nešto... pogrešno neki korak ne uradi, da se ne ispoštuje sagovornik u svakom slučaju. Dobro, spremam i drugu knjigu razgovora, bit će tu još zanimljivih, možda zanimljivijih od ovih. A ovo je, pa možete vidjeti, mislim, jedna od mojih najopremljenijih knjiga. I ja sam zaista... Kako da kažem? Da, i tu su stvarno i originalni tekstovi, dakle, onako kako su bili objavljeni. U dugi, da. Tako je. Tako da ovo zaista izgleda vrlo opremljeno. E sad, nevezano za samo ovaj rad, stigle su tu, mislim, sumano te pričati koliko priznanja i koliko nagrada, ali ste rekli za Žičku Hrisovulju da vas je uplašila. Zbog čega? A, Hrisovulja. Zašto vas je uplašila, da? Žička. Pa, zato što ja sam malo, otkad sam ovo ostario, što bi rekao jedan moj ljubišan, kaže, Ljube, ja ovo otkad sam ogluveo, svačega sam se naslušao. Tako da ja otkad sam ovo ostario, malo sam... Kako bih rekao, sam sebe sputavam u mnogim stvarima, pa i u radu i tako dalje, da ne bi izneverio neke svoje, naravno, neko razmišljanje svoje o životu koje sam izgovarao celog života. Ali ste ostali verni svojoj borbi za očuvanje prirode? Viđali smo vas na nekim ekološkim protestima, u nekim akcijama. Vi kažete da ste u tom smislu ekološki patriota. Šta to zapravo znači i koliko nam je ta borba za prirodu danas? To je jednostavno.
Ja sam to samo formulisao tako, zapravo nisam ja, nego ekološki patriotizam je izmislila Gordana Brun, inače magistar ekologije i tako dalje. Ja sam to prihvatio. Moji seljaci u Ljubišu iz mog vremena, jer sad ih je sve manje i nema ih onoliko koliko ih je bilo, svi su bili ekološke patriote. Šta to znači? Znači, nikad oni ne bi opustošili šumu toliko da ugroze prirodu ili da, recimo, bukve nestane. Sad ja razmišljam, čitam u novinama da je u Srbiji bukva malte ne pred nestajanjem. Pa to znači kao da je jedan deo naroda, znači, sad odlazi u potpuno neznanje, dakle, u potpuni zaborav. A ko čita i ko voli Teslu, shvatit će da je i kamen živo biće. A da ne govorimo o ovim živim bićima koji ovako u proleće odjednom krenu iz zemlje da se rađaju. Dakle, moramo živjeti u saradnji sa prirodom. Kad smo već pomenuli ove ekološke proteste, moram da vas pitam i za ove proteste Srbija protiv nasilja. Pratite li, da li možda idete? Kakav vam je stav o tome, ako mogu da vas pitam? Pa ne idem. Ja sad već imam neku polineuropatiju, tako da teško inače hodam i šetam. Tako da ne bi se ni mešao toliko u taj... u te razloge za šetnju. Naravno, ponekad me nervira kad ne mogu da prođem, recimo, preko trga Marksa ili kako se sad već zove, Nikole Pašića, jer je tamo neki protest. Mislim da sve to mora da se događa nekako, da se i pesnici pitaju o politici. Recimo, samo da navedem jedan primer. Miroslav Antić, čuveni Mika, koji je pesnik i novinar, naravno, žive u Novom Sadu, gde imala, ja mislim, 17 ili 18 ima nacionalnih manjina. Rekao je na jednom mestu: šta će nama narodi ako imamo ljude? Dakle, jedna od najubedljivijih filozofskih, ja mislim, a možemo reći i političkih rečenica koje danas važe. Šta će nam narodi ako imamo ljude? I šta će nam razgovori ako... Učutali ste, ja verujem da i gledalci. Pa je upravo to, šta će nam i razgovori ako imamo i ovakve razgovore. Tako da, nadam se da će i gledalci pročitati ove intervjue. Vama mnogo hvala na ovom razgovoru, zaista mi je bila velika čast. Hvala najlepše. Hvala vama. Ljubive Ršumović je bio naš gost.